Tvoj junak je, kažu, prvi junak u našoj literaturi koji nešto radi, a nije da samo nešto, kako kažem, primećuje. Ima da je akcijon dobro junak. Dobro primeće. Da, da, ja sam već siti tih mojih aktivnih glavnih junaka, evo sad u sljedećem mora da bude taj junak malo pasivan, baš da bi se bolje videlo šta se dešava, mnogo toga se dešava oko nas. Kada posmatraš šta se dešava, možeš i da dobro prođeš. Tvoj junak samo ide glavom kroz zid zato što se nalazi u jednoj socijalno jako neizglednoj situaciji u svakom smislu. On je student pravnog fakulteta u Slobinoj Srbiji sa bivšom ribom. Čekaj, i u ovom znači, drugom delu kanđi. Ne, ne, pričamo o prvom. Pričamo našem ovdje. Reko, vratio si Slobo. I tako, niste me razumeli, nema veze, neću ni da pričam dalje. Nisam te ništa razumeo, druže. Pa priča jasnije, onda mi se trudimo. Kako bi ti rekao sada, kako si, ajde da to se je bilo vratim. Izvim, to je bilo gotivno knjizika. Znači, on sad gleda... Je li to ostalo ili... Da, da, to je apsolutno ostalo. Znači, svi ti momenti kada on kaže, onda sam gledao, ne znam, ona je otišla, ne znam, ona se tušira, ja sam u pari RTS i tu je, ne znam, Sloba govorio. I ajde, on ti kažem, da, pa dobro, ja sam imao to, ja sam ranije stvarno... Ja sam toliko u jednom trenutku ušao, bio u glavu Sloba, naravno, da smo, Vojin Četković i ja smo se vraćali s nekog gostovanja, bila neka sednica SPS-a i sad su sve stanice radio prenosile. Znači nisi mogu da nađeš nigde muziku ni na jednom dostupnom radiju, recimo između Niša i Kruševca. I Sloba drži govor, to traje. I ja sam toliko bio ušao u taj ritam njegovog mišljenja da sam tačno unapred, kao i ti u knjizi, ali bukvalno, znači imam živog svjedoka u kolima, anticipirao, tačno govorio s njim u isto vreme rečenice koje on zgovaraju. Ma ja sam prepisivao iz novina, ja sam bio dokumentar. Ne, ne, to razumijem. A ti si čiji su znači genijalci. Ne, on. Ajde reci nešto. Ajde reci nešto. Ti kažem sistem, ti ga slušaš 10 godina. I ti u jednom trenutku totalno ulaziš u njegovu, pošto ja glumac, pa onda moram tako se bavim ljudima, ti potpuno uđeš u njegovu psihologiju, ti tačno znaš šta on izgovara. Ja, znači ja sam sedeo u tom, ne znam, u toj fići, i tačno izgovarao rečenice koje... Mislim sad to, ja sam nekada emitirao 100 godina. Slobo mi te volim. Ali to su bile tačno te rečenice koje su bile u tom trenutku i na taj način iskazane.